Nekada davno, u mjestu zaboravljenom u prošlosti, živjela su dva dječaka koja su imala samo jedan drugog i ono malo mozga što im je ostalo. I on... Aj molim te. Šta je druže bila? Druže! Ušum, ćeš ušum. Aj pusti mene da ja to sve. Aj ti kad si tako pametan, aj da piš nešto, ako ti napišeš bolje od mene. Glavu sjeći. Aj da piš. A sad ćeš na mom brzavati. Nekada davno, u drevna vremena, dva brata, Mihatan i Milanton, su se borili do smrti. Stvarno? Ti si sad ozbiljan, stvarno, dva brata. Dva brata, drevna porta. Milan... Ovo te bliči isto, pogledaj ti žuti, ja smeć, pogledaj koliko glavu imaš, čovječ. Da, ano tvoje ušum bolje kao dva brata, još samo tata da nam bude majmun ovako, jel? Ja sam ne mislio da mi čača bude. Ste lud, pa i ti slud. Pa da li si ti nabro? Aj pust, molim te da završim tekst, nemoj me prekidat. I tako, oni su se borili do smrti. I tada su oba brata podigli svoje kočeve i krenuli jedan na drugoga. Ali Mihatan je bio brži i zadao prvi udarac. Milanton je na izdisaju. Mihatan je novi kralj. Hasta la vista, baby. Ha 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 ha. Ha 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 ha. I tačka i... Ta dobro je. Sad? Koliko si mi sad opcijastio. Normalno da nije, jesi ti normalan, bolan, kakvi kočevi, braća, kočevi ratnici, pa ti majke mi nisi normalan. Ono je moje 300 puta bolje. Tvoje bolje. Bolje je 100 puta. Nije, nego je moje bolje. Moje bolje. Kako, tvoje bolje, moje bolje? Moje bolje. Moje bolje. Čekaj. Jel misliš isto što i ja? Nemam pojma čem ti misliš. Da, to je to. Nekada davno, postojala su dva brata ratnika. Odrasla u šumi, trenirana od strane svoga oca, Koji je bio majmun. nije bio majmun. Šuti, pa bolje je s majmunom. Kako je bolje? Bolje je šuti. A, važi mi dobro. Sad nastav. Sa svojim velikim kolčevima bili su nezaustavljivi. Ovo nije ispalo kako treba. Ljudi su ih zvali Kolčevi ratnici. Dobro. Pa bolje je ovo nego da nam je majmun ćaća. Ja. Kočevi ratnici, uskoro u kinima. I start. Dobrodošli za scene Ofaju, bila Mihatan piše poruku. Ja sam Mihatan, a on je Milanton. A šta ono kao tvoje bolje, znaš? Ne smiješ biti... Ne, ja kažem glavu, ja ti kažem. Da, ja kažem. A šta ono tvoje bolje? Pošto nije čalma da te bakura. Sam bijesno, meni, bijesno. Aj ti kad si tako pametan, aj da piš nešto, ako ti napišeš bolje od mene. Glavu sjeća, aj da piš. Šit, nemoj me uvrzavat. Znamo se da nije dobro. Dobro je.